patrz, pomoja ovdje. Danas ćemo, klipat ćemo da cepimo svinje i svašta u Škotsku, Sad ćemo da uništimo svakog protivnika ovdje što dođe. Ljudi, gašto igla se drvo, igla se drvo. Ljudi, čuo sam zvuk od nosoroga upravo sada. Idemo da uništimo tog nosoroga, Ljudi, ne znam da je nosorog, ali mislim da je negdje ovdje. Nosorog. Možda u tamo, Bacio bi granatu, ali nemam granatu, Ništa, ljudi, idemo po nosoroga. Evo te ovdje pozorimo. Naš nosorog killer. 5 miliona. Nosorog! Ljudi, nosorog! Nosorog! Pucaj ga! Pucaj! Da li je mrtav? Da li je mrtav? Čekaj. Nisam baš siguran. Ali, pošto sam ja profesionalac, da, mislim da može. Ljudi, mi smo blizu kod jedne životinje koja se zove divlja vranjska kobasica. Ta divlja vranjska kobasica je veoma kobasičasta životinka i voli da leti. Ali ona zna kuda je. Ovdje negdje isto ima neke lopatarske svinje. Ovdje sam ja pao jednu čokoladnu lopatarsku svinju. Veoma je bila blaga. Naravno, svako ovdje što ovo gleda zna da ja u pravi život nikad ne bi trčao po šumi, zato jer sam debel. Ljudi, našao sam štrapke od papazjaniju, evo je papazjanija. I mislim da je ovo papazjanija, jeste papazjanija je i toj. Čudo, ovdje obično ima svinje. Neke lopatarske svinje. Ljudi, lopatarska svinja. I ovaj papazjanija. Ja ću da uništim ovu lopatarsku svinju, čekaj. 120 zmelca, op. Ljudi, mislim sam pogodio. Ljudi, da li mi se to učinilo ili sam ja sad vidio papazjaniju koja je bila skoro crna? Ili mi se čini sam ja schizofrenčaj? Papazjanija! Ideš u kurac! Završio sam! Ljudi, pobegla nam Zvraćaju go papazjane ovdje. Dobro ljudi, nije sve loše, imamo jednu papazjaniju. A sada vidimo ovu lopatarsku svinju. Hade! Loš pogodak na lopatarsku svinju, ljudi. Lopatarska svinja je mrtva nekako, ne znam. Srčku dobila. Ovdje imamo malo zazrače, kude svinje vole da piju vodu stavno. Kamen. Ovdje imamo malo jezice. Ljudi, mislim da ovdje ima vodene papazjanije, koliko ja čujem.
Vode na papazania, dobro. Ne idemo mi po vodene papazanje, zato so ne loše. Ljudi, lopatarska svinja, ljudi. Sad ćemo da uništimo tu lopatarsko svinju, ljudi. Ok, ljudi, evo, samo što smo stigli kod lopatarsku svinju, ona je baš iza moj čoškove. Ljudi, moram da turim ovu kubasicu na pod da prezovem svinje. Svinja, ljudi, svinja! Ne! A ne smiješ to da radiš, bre! Hvala ti. Tvelo? Nema to. Pogodio sam. Ljudi, evo svinja, baš iza ćoška. Lopatarska svinja. Baš je lepa. Čekaj da vidim. Ne, bre, to da vadiš za budalo, bre. Šta je ovo? 170. Nisi ni za kurac, bre. Ima među 5 komad, bre. Ljudi, ova papazanija je veoma nasilna. Moram da ga uništim ovog momenta. Čim stane. Ona je opasnija. Mame će ga nabijem. Čekaj. Htio da uzim ovo malo. Čekaj. Ljudi! Divlja virša! Ovo je divlja vranjska kobasica, ljudi! Šumska vranjska kobasica, ljudi! Ljudi! Šumska vranjska kobasica! Šumska vranjska kobasica! Padaj! Digla se! Evo divlja vranjska kobasica! Ideš u kurac! Divlja vranjska kobasica! Uzeta! Šta je ovo? Svinja! Ne! Žena papazjanija! Ode kurac papazjanija! Ček da uzem ovu papazjaniju. Jaka papazjanija. Ljudi, uništili smo svu papazjaniju što ovdje ima. Kako sam 2 puta popodjetla. Dobro, idemo da uzemo drugu papazjaniju. Oče, ružna ova. Dobro škap! Ljudi, ova iglica je veoma lepa i ideja. Kao što vidite. Baš je lepo ovdje u Škotsku. Nema ništa, nema ni goli kurac. I svinja! Jeleni, lele! Ljudi, šta su se jeleni istručali? Uff! Vranjska kobasica. Šizofrenija. Evo svinja. Baš se pitam da se pogodio ovu svinju. Ljudi, dobar luk svinja. Ljudi, prvi jelen ovog videa i ove sezone i evo ga. Uništen. Šta mi ga lepo. Još jedan jelen.
Jao, kakav pogodak, znači toliko sam bio blizu. Ljudi, ima jedna vrsta čudnog stvorenja ovdje što se zove paprikaš. I ne znam baš kuda je. Vranjska kobasica, ljudi. Vranjska kobasica. Ovo je veoma opasna vrsta. Nije ko ove što smo rokali pre, ovo je veoma opasna vrsta što treba da se neutrališe odmah. Ne znam kuda je. Našli smo smrzlju. Evo je. Veoma opasno biće. Mislim da je umralo. Ljudi, stvarno me zanima da li stvarno postoji ljuti paprikaš ovdje ili ne. Jaka svinja, ljudi! 4 ljudi! Mogu da ga prizovem sa moju viršlu? Viršla Paver, dođi vamo! Da, ljudi, evo dolazi! Stani! A ne, dobro, pravi, nemoj tako je, stani onako lepo. Tako je, ajde. Ti desi, bre! I ti se mama ti ga nabijem. Mrzim ti tebe. Headshot! Kako si preživela to? Jaka svinja je. Headshot svinja. Samo što mu ga nismo došli. Jebe ga, lopatarska svinja, bre. Ideš u kurac. Kuda sam ja rokla ovo svinju? Šta je ovo? Još jedna svinja. Ideš u pičku, mati. Ljudi, eno svinje, ljudi. Svinja! Ideš u kurac, sve si mi je rokla. Da, mrtva je, dobro, pobedio sam ovu, ja deklarujem konditor, i miška je svinja mrtva je i to mi je bilo to ega. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا. وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى. واقرأوا القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا. يحمل الدين شعارا فعلى بالدين قدرا. فحماه الله توفيقا وتسديدا وأجرا. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. طوفان المآسي شق في الطوفان